Nakon pravih prolećnih temperatura koje su došle zajedno s ovim godišnjim dobom, a koje je kalendarski stiglo 20. marta, izgleda da je zima odlučila da nam testira strpljenje i vrati zimsku garderobu u regale. Pad temperature doneo je sneg, koji pada već dva dana širom Srbije, pa i u Paraćinu. Prošetali smo centralnim gradskim ulicama i pitali sugrađane da li ih je iznenadio sneg u aprilu. Kao što stara izreka kaže, nema toplog vremena pre Vaskrsa, tako da sam do nekada očekivao. Pa nije, može to da bude i u maju mesecu, ne mora da znači. Pa nije, još je zima. Nije kalendarski, ali zima je. Pa da, iskreno jeste. Pa iskreno nisam se nadala. Mislila sam kako je počelo da će nam brzo stići leto. Pa sve se nadam, ovo je promenljivo vreme i prošle godine bio u martu, sad u aprilu i to je to. Niko se nije nadao, krenulo lepo vreme, ali sad se pojavio sneg. Može se reći da se snegu retko ko obradovao, jer su se svi pripremali za toplo i sunčano vreme sa prolećnim temperaturama. Neočekivane snežne padavine sa formiranjem snežnog pokrivača znaju da otežaju saobraćaj, pa samim tim i obavljanje svakodnevnih obaveza. Paraćinci posebno ističu da ovakve drastične promene vremenskih prilika vrlo često utiču i na njihovo zdravlje. Uvek se isto osjećam dobro. Ja sam promenu sitio ovako davno, star sam čovjek, ali ništa naročito. Pa promena je takva, iako sad ćemo nešto mi popijemo neki lekić i odmorimo, idemo dalje na biciklu, vožnja, sport, kondicije i tako. Nisam, stvarno nisam. Pa možda glavobolje, ali generalno ne. Imam zdravstvenih problema vezano za srce, pa mi ovo vreme smeta. Ne uopšte. Na muci su i vozači, jer je veliki broj njih zimske već zamenio letnjim pneumaticima. I putari su radili dodatno, a zimska služba održavanja puteva u Paraćinu je danima u pripravnosti. Primetan je i porast vodostaje Crnice, a nakon snega narednih dana možemo očekivati još veću količinu vode u koritu reke.